Baš vam je lepo. I ovde, mislim, kao i svuda, stvarno. Hvala, da, hvala. Hvala, Angie. Stolice lepe. Da. Malo šampanjca, može? Jo, mnogo mi je žao, ali ja stvarno, hvala, ne mogu, pijem neke antibiotike. Stvarno? Nešto, da, mislim i... Da. Šteta, divanje, šampanjac. Verujem, znam, nego znaš šta, stvarno ono, i od toga i od svega mi treba, treba mi da odem da odmorim negde, ali majke mi. Ja sam, baš smo razmišljali da negde za vikend odemo negde, da malo odahnemo do grad, automobili, znaš, ljudi svi. I mi smo se dugo dvoumili. Dugo smo se dvoumili. Da, da, dvoumili smo. Mislim, nismo znali da li da idemo u Aziju ili Južnu Ameriku. Mislim, to su dva potpuno različite putovanja. Jesi, mi smo zaključili da je suviše komplikovano razraditi logistiku za dva putovanja. Pa moraš da imaš dva aviona. Pa da, jeste, ovo bude teško. I onda smo pomislili da nismo dobili na lotovu. Išli bismo na jedno putovanje, tako? Tako je. I to nam je pomoglo. Jeste. I odlučili smo da zaboravimo na Aziju i Južnu Ameriku i da jednostavno odemo na put oko sveta. Je li tako, Feđa? A evo i mi isto razmišljamo baš da idemo sad na put oko Avale. I do Jagodine u Zološki vrt. Da hoće da vidi žirafu, Anđelka kaže, ne može da veruje da tolike vratimo. Pa ipak Jagodina, jel? Pa mislim, vidjet ćemo, znaš, vidjet ćemo i to su ipak dve potpuno različite destinacije, mislim, mi treba odlučiti. Treba. Da nije gužo na Mumin potoku i treba naći... Ume nedelje onda bude zbog autopijece. Ume zbog autopijece i idu ovi prolaze kamioni. Ali vodiću je baš da vidi da Jaša ima, kaže, noj tamo. Bolje je Jaša. Bolje je Jagodina. Da, ima divan tržni centar tamo, čula sam. Divno svira, stvarno. Dimčo, ajde molim te ponovi drugu varijaciju, obožavam je. Feđe, da te pitam oko nešto lično. Da, naravno. Sad si se napunio tih paruštenica i tako na njej. Postao si gazda. Da? Reci mi, si srećan? O, da. Ali znaš, Andrija, ubrzo čovjek shvati da novac nije sve. Mislim, mi veoma cenimo naš novac, ali to nije slučaj kod svih. Evo, uzmi naše komšije, na primjer. Bogati su kao mi, ali su mnogo manje srećni. A kako, što? Pa šta ti predstavlja da imaš kuću, imanje, čamac, bazen? Na kraju, ništa. Mislim, sve naše komšije imaju isto što i mi, ali mi imamo nešto više što nas čini srećnim. Jelmo, šta je to? Pa vi. Vi, pravi prijatelji koje možemo stvarno da impresioniramo našim novcem. O Bože, ljudi, sva se sve naježila, znate, ovo je fenomenalno što imate. Jel, aj sad kad smo same, kaži mi. Kaži. Si radila nešto? Šta? Šta? Pa na sebi jesi nešto... A, misliš na sebi? Pa možda. Šta? Pa pogodi. Ajde, kaži mi šta. Ajde, pogledaj malo bolje. Dobro, farbala si se, to vidim. Ja sam, ali nije to. Si belala zube? Jesam, ali nije to. Pa šta? A, oči! Oči, pa pogodila si, potisala sam kapke malo. Da vidim. Pa fenomenalno ti je. Znaš kako, ja gledam šta ti je, a ti je samo ovako ništa. Fenomenalno. Pa da ti kažem, Angie, posle svih tih ulaganja u kuće, putovanja, ja sam rešila da uložim malo pare i u sebe, kako bi ti rekla. Normalno, treba, pa i ja da mogu, veri mi se od Rabiša da ne. Ne, auto je fenomenalno. Se dopada. Fenomenalno, nema šta. Mogu da mu kažem. Ružan, ali fenomenalno. Kaži. Šta? Je li imala malu hirušku intervencijicu? Evo? Pa vidim ja promene. Pa nije valjda da se baš toliko vidi. Isi ti luda, bre. Znaš koliko su ti sise sad? Bože, Andrija. Ti zemljaš, Bože. Ovako ti žena pokazuje oči. Jao, izvini. Jao, izvini. A šta se radila? Oči si radila. Izvini. Jao, čis. Ma isti si, Kinez. Majke. Sve čisto. Hoćeš kanapeje? Ne mogu, ljubavi, na dijeti sam, od danas ne jedem ništa. E, idemo u subotu kod moja mame na ručak, da ne zaboraviš. Jel, otkud to?
Šta, izvini, otkad to? Otkad tebi da ćemo da ručamo ovo tvoje majke? Prvo, ne piju ljudima ovo. Drugo, rekla sam ti 100 puta već do sada da idemo kod nje u subotu na ručak. Nikad mi to nisam rekla, to možda nisam čuo. Nikad ti to nisam rekla! To ti nisam nikad rekla! Pa ti nisi normal. Pa ti slušaš me uopšte kad ja pričam? Slušam. Ti slušaš, pa slušaš, mogu misliti kako slušaš. Slušam, ko zna što je tebi u glavi? Ma daj, molim te, svaki put se iznenađuješ nešto. Ti konstantno pričaš i ja konstantno slušam. Mariko, sigurno. Pa da se da me slušaš, znam bi da idemo kod moje mame. Dobro, ajde, nećemo se svađati. Pa ne, svaki put isto. Ajmo iz početka. Hoću. Ajde. Volim te. Ja tebe. Oš krpe? Na dijeti sam, Andrija. Otkad, bro, nisi mi rekla to. Ja ne znam što je te zmetio. Ikara. To ovaj gečić jede, to je spermosoma. A kad si pazario Bentley? A ne, iznajmio sam ga. Jer je Jeca ponovo udarila auto. Jao, Bože, evo ga opet. Jesi. Ti si stvarno neverovatan. Ne, ne, rekorde. Mislim, da si ti imao nezgodu, rekao bi samo auto je na popravci. Ne. Ali pošto sam ja u pitanju, ja sam odgovorna za uništena kola. Ne. Jel' tako? Naravno da je tako, jer tako je uvek i svuda i u svakom slučaju, razumiješ? Yes. Evo, isto kod nas. Znači, da. Ako se nešto meni desi, ja sam kriva, jel' tako? Ali ako on ima saobraćajnu nezgodu, onda uvek kriv neki spoljni faktor. To nema nikakve veze s njim. Da, ali s njim. Šta se desilo, molim te, baš? Kako da ti objasnim? Jedna bezobrazna ulična svetiljka je udarila kola moje supruge dok je vozila. Nemoj da! Jao, Jeco, jednače... Što si bezobrazan? Pa nije, imao sam ja isti slučaj s Anđelkom. Šta baš? Do duše, nju je napala zla telefonska govornica i to od pozadnje. A verujem. Pol auta otišlo, razumeš? Ne, mislim, nije mi stvarno jasno ko stavlja, brate, te bandere na svakom koraku. Šta će bandera na svakom koraku? Pogotovo zla. A telefonska govornica da nam govori. Ko koristi to? Skloni ga, viš da smeš. Šta će automobil na pločniku? Samo me to znam. Šta će automobil? Telefonska govornica stoji na pločniku, ali šta će automobil na pločniku? To me zanima, Anđelka. Šta ćeš na pločniku s automobilom? Šta ti radiš u pešačkoj? Izbiš, idu, ona vozi u rikvar. Šta se tu dešava? Postoje dve škole mišljenja o tome. Jeste, čak ni eksperti ne mogu da se slože oko toga. Znači, zato što pazi, to je sve 50-50%. Upravo, ja sam učito prošle nedelje, bre. Znaš ti koliko to palo? Ti ono to je palo, palo strašno. Znači, ti kažem da je... Ali sam ja znao da tebe to interesuje, bre. Da si ti u toliko ja sam na tome... Ništa, ljubavi, što bi tebi bilo zanimljivo. Da. Znači, pazi. čekaj. A šta je to, izvini? Ništa što bi meni bilo zanimljivo. Šta to treba da znači? Uostalom, šta sad, muškarci i žene ne mogu pričati o istim temama? I otko ti znaš moje interesovanje, recimo, baš o toj tematici? Čekaj, šta ti je brez? Pa nije mi ništa, meni nije ništa, ne znam šta je tebi. Dobro, šta je bez temo neko, šta se sve? Andrija, aj molim te, volao bi da čujem njeno mišljenje. Hvala ti. Ne, mislim, hvala ti što si takav, što nisu svi ovakvi isti. No, ja se izvinjavam, evo. I treba da se izviniš. Evo šta je tema. I zanima me tvoje mišljenje, konkretno. Ajde. Da li si ti od onih koji misle da je najgori način da se pokrene ekonomija tako što ćemo čekati da američki bankarski sistem smanji kamate? Ili veruješ da bi trebalo da povećamo ulaganje unutar naših političkih granica i to na našem tržištu? Tačno. Ali od reči do reči. Veruj. Jeva mi ostave samo čak da mi da ženi treba pomoć. Evo, ona inače 100 evra naplaća konsulting. Ne, vidi se. Kod ako to bude trebalo zove. Znate, često razmišljam, evo desi se neka saobraćajna nesreća i poginje neki imućan čovek. Da. Kome bi zaista bilo žao, a ko bi bio srećan zbog toga? Pa, porodici je bilo žao, srećni bi bili dužnici. Pa i prijateljima mislim bi bilo žao. Andrija, čekaj. Recimo da si ti u mom testamentu, zar ne bi bio srećan da umrem? Ne bih. Pa ne bih kako bre, pa ja nisam srećan da umre mačka bre, ne čovek. Hvala te, hvala Bogu, Bože, mi smo prijatelji toliko dugo. Razumeš sad, da budem srećan što si mi ostavio 3-4 hiljada evra. 400 hiljada tačnije. Ovaj, vidi ti kažem, nikad ne bih bio srećan da ti umreš. Hvala ti. Ali s druge strane, 400 hiljada evra, bih bi srećan zbog 400 hiljada evra, mislim da si mi ostavio 400 hiljada evra, shvataš? Pa tako. Mislim, to su ti antagonizme ljudima. Jeco, početi me sutra, molim te da pozovem advokata da promenimo testament. A, naravno, tužan. Pa ne, bio bi tužan, bre. Bio bi tužan. Znaš koliko bi bio tužan? Ja bi plakao svaki dan. Da si sad našao da budeš iskren. Bio bi tužan, kuću, bre. Bio bi tužan. Bio bi tužan, bre. Verujem da bi bio tužan. E, ljubavi, izvini sam. Bože, Andrija, šta radiš to na WC šolji, jedeš?
Izvinite, molim vas, ženo koja 90% svog vremena provede na telefonu. Vidi, vidi, liže. Pa šta je? Jo, fuj. Život mi se zmoče. Ovo je zdravo, bre, odmah te prođe. Češte, donesi mi neko piće, možda da se proteram si malo. Na večer šoj da pije, jeste normalno. A to se ne radi na večer. To se ne radi. Aha, pa izvini, nisam uopšte u toku sa tim vašim pravilima. Molim te za to. Kao Bože dragi. Bože dragi, Bože ne dragi. Istorširao si se, jel? Kako mi dišem, a? Idem sušio si kosicu. A jesi oprao kandu? Zaboraviš? Molim, ne pravi. Zaboravio sam. Zaboravio si. Pa lepo. Pa baš divno, stvar. Jedini dogovor koji ima u vezi kupatila ti ne možeš da ispoštuješ, naravno. U svojih 40 godina on čovek ne zna da treba da se ispere kada posle tuširanja od njegovih dlaka i prljavštine. Da li je to u redu, Andrej, recimo? Da li je u redu da se ponašaš kao da imaš 7 godina? Mama, pa ćeš ti sada mene da kažniš? Šta pričaš, bre? Ćeš ti da me tučeš po guzi, mama! Bože... Mama! Molim te, tuči me po guzi, evo 7 godina. Mama! Nisam oprao kadu! Restoran. Bioskop. Restoran. Bioskop. Restoran. Bioskop! Ne, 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 gasi, dobre! Gasi, to je normalno, dobro, restoran, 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 idemo restoran! Šta kažeš? Restoran, idemo restoran, gasi! Da li si normalna, bre, žena, ovo nije fair, bre, što radiš? Izvini, molim te, mi smo žene uvek u inferiornom položaju na vas i nama je sve dozvoljeno, sva sredstva. Pa dobro, nije dozvoljeno mučenje, nacisto. Dobro, idemo u restoran, ali idemo na pljeskavicu. Na suši, na suši, na suši! Idemo na suši, idemo na suši! Hvala lepo! Idemo na suši, gasi, bre! Hvala lepo! Idemo na suši! Na Bog da se osušila! Tako bi se sve zapušilo. Nemoj da znači, otko ti, bre, trebalo se budeš u bioskopu još 2 sata? Ma jela je otkazala, boli je glava, nakon nismo ni otišli. Jel, boli glava, znam šta će je glava. Ona nikad ne srta, nikad ne može da... A, poniš kadu, da uživaš, a? Da, da, malo. Ćemo zajedno? Polako, nema, viš da si se prekladila, nemoj ti sad... Pa dobro, tamo da mi prijeda malo ono... Ne, ne, nemoj da sada pipaš penu, dobit ćeš temperaturu ili nešto, molim te, bre, treba da brineš o svom zdravlju, ljubavi. Pa dobro, ljubavi, znamo, mislila sam tamo malo da se ti i ja podružimo. Ne, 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 da plešemo. Hajde da plešemo, lepo. U toaletu je najbolje sedeći plesati. Recimo, to, o majku to sam gledao u jednom filmu Gary Coopera. Ozbiljno. Ajde, idi ti tamo, čekaj me, molim te, pa ćemo... Ladno ovo. Kaj? Šta ti radi ovo ovde? Anđelka, pod broj 1, pod broj 1. Ti, samo ti kaži jednu stvar, samo nemoj da me gledaš tako, znači da ti objasnim ja tebi što ćemo se ovde radi. Dakle ovako, prvo ti nisi trebala sada uopšte da se vratiš iz bioskopa. Tako da uopšte ne bi ni znala šta je ovde radi. Druga stvar, rekla si mi da operem suđe, je li tako? I ja ga perem, da izvineš, a rekla si mi da to uradim i da ga ne stavljam u onu mašinu za pranje sudova, je li tako? I ja to nisam uradio. Na televiziji je tenis, igramo protiv Momfisa, igra Đoković i morao sam da idem da gledam i onda sam pomislio bolje da stavim sve u kadu, napravim penu i nek se to lepo raskiseli, a da ja mogu da gledam tenis. I onda pre nego što ti dođeš, ja bi to sve osušio, opro, ti ništa ne bi znala i vesel te Bože. Ovako si došao ranije i moram to mandija, da je ovo, mislim šta je, šta je, opro sam suđe, baš me briga gde se pere, zdravo! Ejsti. Anđelka, da li je moguće da svaki put kad sedem na WC šolju ti obavezno uđeš? Ne razumem šta radiš, pali te smrad! Ne, samo da premerim ovo, pazi! Dobro. Šta radiš sad?
merim kupatilo da vidim da li mogu od ovog jednog da se dobiju dva kupatila. A što? Što? Zato što neću da živim u brlogu, ne pada mi na pamet da gledam non stop više tvoje dlake po sapunu, prljavu dasku, kadu koju nikad nisi oprao. Jesi čitala možda danas neke od onih tvojih časopisa? Jesam, jutro sam ga kupila. A, pa znam sam ja da ova odluka o deljenju kupatila nije ishitrana, nego da si konsultovala stručnu literaturu. Pritom, kad smo kod časopisa, rešavao sam test o ljubaznosti partnera u vezi da li je nestao. I rezultati su mi poražavajući, Andrija. A? Tako da ćeš čim izađeš odavde da rešiš test. Ako ne bude okej, zid lepo i moli lepo. Pa kako kuvaš, teško da ću i da izađem odavde sledećih sat vremena. Zatvorio sam se ko Guantanamo. A, lepo. Lepo. Ljubav moja, radi. Šta ćeš? Kad ne znaš da igraš karte, mora čistiš. Ja, kao ste mi na miru. Jedino, ja ti kažem, ne treba samom da se kačeš kad je tablić u pitanju. Pff, ja sam ne prevaziđena, mene su uvek zvali mala dvojka. E, zbog sisa. Dobro, ko gubi ima pravo da se ljuti, ali ovaj prizor mi nećeš ljubavi upropastiti, samo kad bi mogla te slikam. Jesmo rekli bez slike, Nenđok? Molim. Ne, nije meni zbog mene, nego mi je žao da svet ne vidi mačo Balkanca koji riba. Razumeš? Zapravo znači možeš da budeš i muškarčina i kućna pomoćnica. Ajde, ajde. Ribaj, ribaj. Mačo, mačo. A šta je sa podom? Jesi to završio? Završio sam pod. Ovo ti je završen očišćen pod? Da. Bože me sačuvaj. Što? Ovo dlaka ovde. Ne. Ne? Čekaj, da li ti stvarno hoćeš mi kažeš da gledaš direktno u dlaku i da to nije dlaka? E, čekaj, ovo dlaka sam ja luda, aj kaži ti me. Čekaj, čekaj, znači, ako ovo nije dlaka, ti si luda. Ako ovo dlaka, ti nisi luda. Znaš šta, ovo je dlaka i ti si luda. To ti je odgovor na pitanje. I sad ribaj sama. Šta to radiš, vadiš oko? Ne, nego razmišljam da odem da mi zateknu ove kapke malo. Ma daj, Anđelka, nemoj da me zadaš makiti. Zašto, ma daj? A što bi to radila? Pa vidiš da je počelo da mi sve to visi tu. Ovde mi se sve ovako zbrčkalo. Mislim, zašto ne bi to uradila? Sunce, moj izgleda sasvim normalno, bre, šta ti je? Ti se znaš što tripaš, bre. Imaš 40 godina, normalno je da malo imaš podočnjake, bre. A uopšte, pritom se nisi otromboljila, izgleda super. Prvo, uopšte nemam 40 godina. Ima koliko? 33 i to sad nije uopšte ni tema. Mislim, to je sad postalo Andreja toliko pristupačno i normalno da ne vidim zašto ne bi malo to uradilo. To ti samo nešto tu svesno zategnu, imaju te neke niti što se stavaju, to bude sve normalno. Anđelka bre, ja sam protiv apsolutno da se izvrši bilo kakva operacija na tom licu, jer ja to lice volim, razumeš? I neću da mi se ništa na njemu menja. Dobro, ljubavi, znam, volim ja tebe, ali u stvari ima nešto što me još više nervira i muči i što mi se ne sviđa, to je što kako starim počinjem strašno da ličim na svoju majku. Jel? Pa da. Slušaj, ljubavi, ako počneš stvarno da ličiš na svoju majku, ja te molim, ne samo da napraviš operaciju face, nego transplantiraj glavu. Molim te. Koliko ovdje ima poznatih. Jel? I kako je dobra atmosfera. Znači, koliko je bilo teško dobiti karte za ovo? Pa naravno, kad igra Nole. Jao, šta bi dao samo da ga gledam kako igra Grand Slam? Što pa njega bi pobedio 100%. Znači, znam je Englez, šta je on? Taj Slam. Mislim, Nole sa stvarno u top formi, stvarno. Pa što sam sada ustanovili šta su Grand Slam turnire, ali kaži mi... Samo sam se zbunjala, znala kaži sam. Kaži mi koliko je jedan poen, koliko vredi jedan poen u tenisu? Ando, to si mi već objašnjalo. Koliko, ajde da znaš da bi mogla... 10! Ne, 10. Ne, 10 grom te ubio, ne, 10, 15. Imaš 15, 30, 40, razumiješ? A da, 15, 30, 40. 10. A koliko beše četvrti? 1200. Koliko beše četvrti? Kako je 1200? Nema četvrti, bre, ne broji se. Četvrti osvajaš gem, razumeš? Gem.
Gemova. Koliko ti treba gemova da osvojiš da bi dobila set? Koliko ti treba gemova da osvojiš da bi dobila set? Koliko gemova? Koliko gemova da osvojiš da bi dobila set? Šest, tako. Dakle, da bi dobila set. I moraš da, dakle, pobediš sa dva pojena razlike da bi mogla dobiš. No, tako? I tako, da. To smo zagovorili. Ajmo sad do početka. Dobro, znači, pa to, šest gemova i, ne, oni do šest igraju, u stvari, je li to fora? Jeste, do šest uveče igraju i onda posle toga se zatvara teniskoj. Čekaj, samo pusti da ti, znači, 15, 30, 40 i osvajaš jedan gem. Šest gemova ti treba da bi dobila set. Da bi dobila set, moraš također pobediti sa dva gema razlike. Jesmo se razumeli? Jesmo se ti ukapirali? Da, i znači, ko ima jedan nula, taj je pobednik. Znači, kad ti si toliko glupa za ovo da ja to nemam, jednostavno ne mogu s tobom ništa pričati. Iskreno, ne znaš da brojiš, ne znaš da množiš, ne znaš ništa, tako da. Rozina, koliko stepeni iznosi najviša temperatura u našoj rerni? Kad ja znam koliko. Pa, ajde, pošto ti si, nisi glupi, šta se razumeš, izgleda. 550, verovatno. Bože, ti sam žena da se smijem. E, moj ti, 550. Pa dobro, ja tenis gledam jednom u 100 godina, pa i ne moram da znam. A ti, izvini, molim te, pored rerne prolaziš svakog dana. I ne znaš. Ja ću te. E, znaš ko je ono? Znaš ko je ono dole? Ona je sa reketom. Teniser je. Šta je rekao? 15 ništa. No, to sam čula, nešto love je rekao, ljubav nešto. Pa da, 15 love. 15 love. Što se to tako kaže? Pa to se tako kaže, ljubavi, ljudi koji su izmišljali tenis, razumiješ, uglavnom su u početku igrali protiv svojih žena, razumiješ, tako mislim, kaže legenda. I onda one žene, razumiješ, kad ovi dobiju poen, žene pitaju koliko je. Oni kažu 15 love, 13 love, 14 love, razumiješ, to je ostalo kao love. Tako to u stvari znači da su muškarci stalno dobijali, jel? Tako je, žene nikada nisu osvajale ništa. Ali ostalo je 15 love, 13 love. Da, u stvari znači onda u tenisu ljubav je nula, odnosno ništa. Tako je. A Ćusi je izjednačenje. Jeste bre, tako je da ćuti. Bože, što čudan taj tenis. To u stvari znači, recimo, ja sutra za doručkom mogu da ti kažem ništa izjednačenje, a ti znaš u stvari da ti kažem Ćus ljubavi. Razumeš? Anđel, kad izađe, molim te, pokupi jednu lopticu, vidi da je jedan otišao tamo. Misliš da spadaš? Bravo! Ninjo! Ide Anđelka, bre, kuda si sela na zeca, bre, šta ti je, bre, šta ti mečiš? Kako igra Novak, bre, ovo je neverovatno, ovo je najduži poen koji sam u životu gledao. On toliko brzo trči, sve vraća, on je toliko žilav, toliko jak, takvu kondiciju ima, da je to nevjerojatno, takav backhand, forehand, ima sve, bre, kompletan teniser, a trči brzije, ko da ide na nuklearni pogon, bukvalno, fenomenalno. Strašno mu je guz. Strašno. Rijeka, stani bre, gotovi poen. Šta kažeš? Gotovi poen. Aha, u. Nole, pojel. Ne, igra Galatasaray. Sve što je čudno, što se u svakom sportu koristi nešto okruglo. Jel da? Recimo, u odbojci, u košarci, u futbalu, rukometu, vaterpolu, tenisu, ma svuda se koriste lopta, svuda. Maraton, plivanje, skijanje, triatlon, umetničko klizanje, skokovi, skokovi u vodu, skokovi na sneg. A dobro, ti baš voliš da mi protivrečiš, jel? Šah. Možda bi volila da vidim kako bi igrali tenis bez lopte. Ne, treba dati podršku, treba razumeti prosto ovaj težak trenutak. Još me zanima što bi Freud, recimo, sada rekao ovoj situaciji. Rekao bi umukni više, samo na nemačkom. Umuknen, Anđelken. Eto, to bi rekao. Joj, što si mora imao posle meča? Što god hoćeš. Ćemo neki restoran? Aha. Koji ćemo? Koji god hoćeš.
Ajde, pa ne bi da te daram da radiš nešto ti se ne radi, ljubavi. Šta god ti želiš, bre, pusti. Jo, Bože, treba Jeli da kupim poklon za rođendan. Što ne znam šta da je kupim, tako poslednje vreme imam problem s tim. Znaš koliko već razmišljam o tom? Mislim, ona se živo ima sad. Imaš neku ideju? Ma, boli me dupe, pa šta ću ne da kupi sa poklon, da ne zanima. Dobro, izvini, molim te. A man, brastu im da gledam tenis. Pa dobro, ko ti da ja držim oči? Mi samo ti kaže, hoću da pričamo, ti gledaj tenis. Slušaj, Anđer, kako ne možeš da pričaš o tenisu, pošto smo na tenisu, da ćuti. Zanimljivo, cijela ova naša reprezentacija tenisera, svi su onako prilično dobri frajeri. Mislim, ono uletu, naravno da ne pričam iza njega, isijava prosto ta njegova aura i tako to. A vidiš, ovi tip Sarević ima tu bradicu, onako bezobrazno. A ovaj Tricki ima ta ramena dobra. Mada svi imaju jedno zajedničko, to su odlični trbušnjaci. Anđerka, ako ne znaš ništa o tenisu i nećeš da pričaš o tenisu, onda ćuti. Pa dobro, naravno da imam da kažem nešto o samoj igri. Pa reci. Toliko je dosadna da ću da se... Aman, bre, i sajte. Sajte. Ovo šanac. Znam. Znam, kažem. Pa moram da vičem, loš mi je signal, ne čujem te ništa. Me čuješ? Ajde, jel me čuješ sada? Šta kažeš? Nole, 5-2. 5-2 i njegov je red za servis. Tiše, tiše, ženo. Pa, verovatno je. Samo da pitam, čak, jel ide ovo sad na TV-u? Ide, samo tiše malo. Ide, ide! Sigurno na nekom... Treba da pogledam, sigurno na nekom sportskom kanalu. Da. Pa oni su ti... Bože, ženo, 100% sam ti rekla, preko 50-og, zato što ti nikad to ne gledaš. Znači, preko 50. Da, ne, molim vas za tišinu. 52, 3, 4, nemam pojma. Smiri se, ženo, tiše malo. Jesi našla? A? Kaže da smo na TV-u? Kako? Šta? Ćao, mama! Jesi me videla? Obarvila sam se. Ćao! Molim vas, isključite telefone. Šta kažeš? Aha, aha, jesmo. Gospođice, molim vas, isključite telefon. Pa čoveč, izašla sam na televiziji, šta je s tobom?